Pa dobro, ušli smo u play-off sa skorom 4-2, što je otvorena realna situacija za ulazak u viši rang. Prvo kola nam je Gajdo Bratamo, znamo igre su prošle godine protiv njih, znamo ekipu, u nekom promenom sastavu, ali već imamo su neki poznati igrači, što već su stari, iskusni i neki su došli iz višeg ranga, mislim, SKA, KLS-a, tako da znamo te igrače, ništa, idemo na pobedu, treniramo, dobro radimo, tako da je sve super. Vi ste malo koristili, pa tako kažem, ove dane da odmorite između jednog i drugog dela. Kontinuitet postoji, ekipa je brojčano jača, jeste osjeća među vama još neka dodatna sigurnost? Pa dobro, još ste rekli, imali ste samo par dana pauze između prvog dela i play-offa. Dobro smo trenirali, radili, svi smo zdravi, svi smo dobri. Vidi se pozitivna energija na terenu, na treningu, sve ide kako treba. Oni koji više znaju od mene, kažu da je ova naša liga bila jača od ona. Šta kažeš ti? Pa ne znam, mislim, imali smo mi isto tešku grupu, dobro se radilo, mislim, jake utakmice su bile, tako da... Imali smo jake utakmice. Da. Tako da mislim da, pošto prenosimo smo 4-2, mislim da je to... Imali smo taj kiks u Surdulici i kući, igri u gostima Borac Zemun, ali mislim da je okej i dobro da prenosimo smo 4-2. Uvek ima nade, tako da verujete da možemo da... Pa tako, svi verujemo da možemo. Se vratimo u KLS-u. Naravno, svi verujemo, svi dobro treniramo. Trener Zoran dobro nas vodi i tako je to. Svi su spremni? Jesu, svi su spremni. Ajde, srećno. Hvala.